367 čeka da ja pišam. Ja se zaista zahvaljujem. Počašćen sam vašim prisustvom. E, da vidim. E, ja. Moram ovdje ovo breše BBC vrijednost. Moram ovdje. Šta je ono, ja? Kako je rekao? Bukvalno sam i Kuran i čitao sam, jel, Sveto pismo, inače Novi Zavet. Pročitao sam i Kuran ništa u stvari nije ono što Biblija nije. Bukvalno su isto. I Biblija i Kuran su isto, samo što je ovo... Nečujem. Slušaj! Ne čujem se. Ja se izvinjavam što se ne čujem. Slušaj! Ja kaj malo ću samo obzervat. Mutirao se. Evo sad sam se odmutirao. Samo ću obzervat, evo, sam zato što sam i ja čitao oboje i znači ni nalik nije jedno na drugom. Ali ni nalik, ni nalik, ne tvrde te dvije knjige čak ni da je isti Bog. Ni da je ista količina bogova prisutna. Ni da je isti oblik i forma Boga, znači ništa. Šta je to, šteke spadaju? Ništa isto nije. Ali ništa. Evo, ponovio sam. To ide po profetu Muhammedu, napravljeno je po njegovom, da kažem, tumačenju vere. Profet Muhammed je bukvalno uradio samo update na Bibliju. Jebote, jebara u pič! Onoga što je da zovte, Muhammedu da zovte, napravljeno... Zovte Alima. To je po njegovom nije ono što Biblija nije. Bukvalno su isto. I Biblija i Kuran su isto, samo što je... ovo ide po profetu Muhammedu, napravljeno je po njegovom... Kur'an... Da kažem, tumačenju vere. Profet Muhammed je bukvalno uradio samo update na Bibliju onoga što je njegovo viđenje. Ali se u istom tom... Znači, jednostavno update. U... Zašto onda toliko razilaženje i mržnja među... Zato što ljudi ne razumeju. Vidi, jer... na kraju dana, kada ljudi meni pitaju o religiji, profet Muhammed, slava mu, samo 4 puta se pominje u Kuranu. 4 sure. O Isusu Hristu imaš 33 sure. Tačno. Koliko ima tespih muslimanski bobica? 33. Koliko ima pravoslavni učenaš bobica? Toliko, znači, toliko imamo sličnosti, a ljudi u stvari ni ne čitaju te knjige. Koliko ima, velikih onih bobica? 99, 3 puta 3. To jest odmotero sam. 3 puta 33, znači. Tačno, tačno. Koliko se pominje, tri bitna profeta se pominju i te kako od našeg postojanja. Za naše ljude, se Adam, poslanika da znaju. Poslanici, Adam, Isus i Muhammed. Kod nas se pominje ko? Pominje se... Krekovo lik Bibliju! se, naš, da kažem, aj sad, Adam, Mojsije, Isus Hristos. Jel Mojsiju je Bog dao 10 Božje zapovesti, od Adama smo nastali svi. Isus Hristus je naš put. I da ne veruješ sličnosti, i mi klanjamo isto kad se molimo pravoslavci, i mi isto imamo, da kažem, taj namaz, i mi isto imamo te rituale sa što se mi krstimo, i da ne veruješ i muslimani i pravoslavci, ili ti hrišćani veruju u isti put da će Isus Hristus doći da će nas spasiti, ili ti profet Isa. A malo ljudi koji pričaju ovako kao ti, bez mržnje, bez, znaš, ono, bez... Nema tu realno mržnje, druže. Ne može jedan musliman biti ništa lošiji od mene, niti ja bolji od njega, niti lošiji, kad verujemo svi u jedno te isto, da će doći Isus Hristus i da će nas sve spasiti. Znam, nego ću da ti kažem, Ilija, dosta imaš muslimana, a dosta i hrišćana koji dođu iz nekako tražne razlike samo, razumiješ, mržnju stvaraju. On nije musliman, on nije hrišćanin.
Ili u islamu, po islamu i po hrišćanstvu ne smeš druge religije vređati, tako, omalovažavati, ne smeš ljude napadati. Tako ne smeš nikoga naterati da primi islam, ne smeš nikoga naterati da primi hrišćanstvo. Vera je privatna stvar. Koliko on krovno šeta po ivicama ovih tema. Nekad zapane noga u neku glupost, pa ovako ove ovdje stvari izjavlje. Ali koliko on oprezno šeta po ivicama tih tema, jer ne zna dublje, to je čudo. To je čudo. To je vera između tebe i gospoda Boga. Ne postoji između Marka i Janka ili Tarika i Ilije. Između nas ne postoji vera. Mi možemo biti prijatelji, drugari, poznanici. Ali ne možemo mi diskutovati i pričati o veri. Ko smo mi o tome da pričamo? Mi smo previše mali za taj svijet. Mi ne postojimo, druže. Zamisli ti kolika je kod nas jaka volja da smo mi došli. Gospod Bog nas poslao na zemlju i brate, on nas uzima nazad. Gotovo. Ako ti za života nešto lijepo ne naradiš, da se sa ljudima družiš, voliš, poštuješ, zašto si onda živa? Šta je tvoj smisao života? Valjda te Bog poslao sa nekim smislom za život na zemlju. Valjda ćeš iskoristiti to da voliš ljude, da poštuješ i da probaš da se ujediniš, da budeš sa tim ljudima normalan. Ja sam išao u džami, u Aja Sofije, kad sam bio posle, išli su Muhammed, zaboravio sam kako se zove džamija, nebitno. Išao sam u džamiju, isto, išao sam na namaz. Sa Omerom i Jusufom, mojim partnerima, oni su tu. Da ti je bilo bitno, znao bi naziv džamije. Kako lepo je od tebe da vidim da čovjek ima otvoreno srce i sve to. Rekao, zašto bi ja? Rekao, vi u svome obraćanju, u svojoj suri, pominjete Boga. Vaša reč Allah je inače reč koja dolazi od hebrejskog jezika Eilah, koja u stvari znači Bog. Što znači da on pominje mog Boga. A na primjer, eto, Bog je samo jedan. Aha, znači Allah je tvoj Bog, Ilija. Eto vidi, zato ja njega zovem Alija, ljudi. Što ja znam da u njemu ima... Ima u njemu one istine još. Tebi Danko, bit će kanal s najvišim rangom. Brat za bratom, sve smo veći svakim danom. Prestao sam sanjati, sam živjet birom stvarno. Pričaju da ne mogu, ali ih ne slušamo davno. Tebi Danko, tebi Danko.